Je li Savet Orašanin pred kamerama Story Online na naše veliko zadovoljstvo? Je li Savet, ovde smo da najavimo tvoju novu predstavu o produkciji Favi. Ja bih volela da ti onako nešto malo više kažeš o tvom liku. Bila si stidljiva na preskonferenciji. Ne, nisam bila stidljiva, nego ne sam da pričam puno. Dakle, ponovit ću se da igram pijenu tineđerku koja je dobar đak, dobro dete, koja je jednostavno, nažalost, malo izgubljena generacijski, kao i sve naše generacije. I ona pomaže vladi svom dečku da završi tu školu, da očvrsti njihovu vezu. I to je to, ne znam ništa više. Ono što sam ja imala prilike da pročitam u pres materijalu je da je Tijana velika buntovnica, da je ona spremna da uradi sve ono što drugi ne mogu. Jeste, ona je jedna energetska bomba i to je samo pomaže i olakšava da u svom poslu bude uspešna. Moram da priznam da ti inače odaješ takav utisak i privatno, jesi li stvarno tako? Buntovnice ili... Pa nisam. Jesam jaka, ali nisam, mislim, jaka psihička, jaka. Koliko generalno, mislim, gledalci te sad znaju zbog serije Vojna akademija koja se emituje na RTS-u, koliko ti prija sad rad u pozorištu? Jako, ja imam i tri predstave u Vojvodskom dramskom, Pola cene mobilni Harold i Mott. Pre toga sam radila još jednu predstavu u Ustanovi kulture Vukarađić, 3 sekunde, koja se nažalost više ne igra, tako da mi je ovo faktički peta predstava. I imam jedno delimično malo pozorišno iskustvo, tako da uživam da igram u pozorištu, stvarno. I srećna sam što imam priliku da radim sa raznim glumcima. Tvoj direktan partner u ovoj predstavi je Ljuba Bulajić, tako? Vi ste negde generacijski, čini mi se, bliski. Da, on je 188 ko ja. Tu ste. Kako izgleda vaša saradnja? Divno. Od prvog dana kad smo se upoznali, još sam ja pre toga čula dosta lepih reči o njemu, tako da savršeno teče. Sad moram da te pitam za seriju Vojna akademija koja je onako startovala... Baš kako, fenomenalno, reakcije su odlične i ljudi bukvalno ne propuštaju ni jednu epizodu. Kako se tebi to sve čini? Sad već prošlo dosta vremena, kako ti deluje kad sebe gledaš na malom ekranu? Na malom ekranu. Divno, stvarno, i samo snimanje i prvobitno spremanje za Vojnu akademiju, za učenje tekstova, to jest čitanje tekstova, pa kasnije učenje, sastavnice sa rediteljem, smišljanje likova, spavanje na Vojnoj akademiji, sve to delovalo kao da će imati uspeha i na kraju vidim da se isplatilo, imamo dosta gledalaca. I sve zanima šta će se dešavati sa tvojim likom. Sad, opet da pitanje. Mnogo ste nam nešto malo. Pa ništa, ovo što se do sada, evo, u ovih prethodnih par epizoda što se videlo da, pored toga što trener u ragbi, da gajim neke simpatije prema basketu, poručujem u basketu i sad dalje će već da se razvija, vidjet ćete kako. I evo moram da te pitam za kraj, jesi li zadovoljna, odnosno kakve su bile reakcije ljudi, tvojih prijatelja, porodice na naslovnu stranu magazina Story gde si bila sa dečkom Vukom Kostićem? Kako su reagovali? Pa svima su se jako dopale fotografije.